Ovog prvog dana 2021. godine u gostima nam je popularna višnja, odnosno, da budemo precizniji, predivna Jelena Đukić, koju publika opisuje kao mističnu, elegantnu i šarmantnu, a mi možemo samo da se složimo sa tom konstatacijom i dodamo još mnogo lepih reči o njoj. Jelena, dobar dan i dobrodošla u 150 minuta u ovu novu godinu. Dobar dan. Prvu januarsku. Danas ovde srećna ti nova godina, tebi, tvoje porodici. Hvala i vama. Želim sve najbolje, puno zdravlja i puno mira i puno lepih trenutaka sa voljenim osobama. Hvala, to je jedna od lepših želja, moram da ti kažem. Jeste. S obzirom da smo, kako smo prošli sa 2020-om, to je baš dobro. Tako je, da. Reci mi, publika jedva čeka da čuje, pretpostavljam, ono šta će se dešavati s obzirom da se svašta izdešavala sa tvojim likom od poslednjeg puta nekako i izgubila si komarca, a onda si bila HIV pozitivna, pa si HIV negativna. Tako je, pa sam trudna, pa sad čekam bebu. I eto, ko zna šta će se tu još dešavati, mi naravno opet ne možemo da pričamo, da otkrivamo tajne, ni da dajemo neke detalje, ali jedino što mogu da kažem stvarno da će to biti onako mistifikacija ozbiljna, ali demistifikacija vremenom. Ajde onda ovako da preformulišemo pitanje, obzirom na to da smo krenuli sa željama, pa si ti ovde nam dala jedne lepe želje. Šta bi ti poželala tvojoj višnji? U novoj godini. Da napokon nađe svoju srodnu dušu. Koliko? Kao nova sezona serije. Iskusno, iskusno. Kad glumac to izgovori. Šta želiš svom liku? Da ne nastrada u ovoj sezoni? Da ne nastrada, da ne umer. Da ga ne ubude. Višnja se izvukla, definitivno. Jeste, da. Za sada se, da, izvukla se, da. Nadam se da neće biti nekih ove. Koliko su komplikovane glumački da se izvedu takve oscilacije, s obzirom da ti stvarno iz epizode u epizodu doživljavaš ozbiljne transformacije, kako psihički, tako i telesno, evidentno. Pa kako? Kako smo glumci, pa valjda to normalno ide. Je li tako, Stefan? Mi to odlično znamo. Ja se transformišem svakodnevno. Vrlo lako. Apsolutno. Nekad si Batman, nekad si... Nekad si ali jednom prilikom sam pročitala da si rekla da je višnja jako slična tebi. Pa tu možda nisi imala mnogo razloga za transformaciju. Šta je to po čemu ste vas dve slične? Pa dobro, možda ta neka lojalnost, ajde da kažemo, prijateljima i ljudima koje volim. Eto. A dosta je naivna, da, to možda i ja sam u nekim momentima naivna. I nekad sam vrlo ponosna na to. Iako to možda nije pozitivna neka osobina u ovom veku, ali... Sad sam pošto da te pitam, koliko su se okolnosti promenile od momenta kada si, ajde da kažemo, diplomirala, kada si završila u klasi Miše Janketića do danas? Koliko se gluma promenila? Pa mnogo se promenila. Gluma je prešla na Instagram. Nekako je prešla u te influencere. Ne zna se sad više ko je influencer, ko je glumac. A ti nisi nešto aktivna? Pa nisam. Možda čekam neku pravu priliku. Ja čekam nešto, očigledno, što će da se dobro isplati. Šalim se. Da se pokrene. Da znam zbog čega se bavim. Treći u mesecu i peti. Otvori Instagram u martu. Da. Da, u martu mesecu je... U martu mesecu je bio nam je Stefan... Imate neke informacije koje ja ne znam. Bio nam je Stefan, propustila si Stefana koji je astrolog. Numerolog. Numerolog i astrolog i rekao je da od marta meseca kreće povoljnija situacija za sve. Za sve ljude. I svašta, a zapravo od petog meseca se očekuje apsolutni prosperitet. Više zvuči kao šamansko proročanstvo. I baš je pomenuo nove tehnologije, društvene mreže, tako da, eto, to je to. E, to je onda pravi moment za mene. Da, ja se pripremam polako. U martu mesecu otvoriš Instagram i fotkaš se sve do maja i onda u junu kreneš da pljuštiš se, grmiš sa fotografijama i 100% uspješ. I followerima, da. I spomenuo sam malo pre... I postane milioner, dobro. Spomenuo sam malo pre tvog profesora. Kakva je osjećaj glumiti sa nekim koji ti je profesor u filmu? Uf, velika odgovornost. Velika negde odgovornost, a onda čast i zadovoljstvo, onda sam ponosna. Onda jako mi se mešaju emocije. Svakako jedan... Znate, ja sam zapravo to priželjkivala negde kad sam bila student i kad sam studirala negde kako bi bilo lepo da zaigram sa svojim profesorom. I to su one želje koje nikad ne izgovoriš. Tako je, nikad nisam izgovorila. Verujte mi, nikad, evo ovo kao za influencere i za Instagram. Nikad nisam izgovorila i eto, to mi se desilo, stvarno. Ali sam imala želju, baš veliku. Eto, tako, desilo se igrom, spletom okolnosti. I koji je neki najvažniji savjet koji si od njega dobila?
Pa nije to onako u vidu saveta, nije on neko koji ide sad pa deli savete, tako. Nego prosto kroz igru, kroz način kako smo igrali, kako smo se dogovarali, kako smo pričali o onome, o sceni. Prosto kradete onda te momente od njega jer vidite šta on radi. Tako da, eto, to je to. Hoćemo da pređemo na igricu. Imamo jednu vrlo interesantnu igricu. Našim videla je ona to sve čim je da, cijela. Dopalo se gošćima. Imamo izazov i dobro. Imamo istinu. I nema biranja. I, možeš da biraš samo šta ćeš prvo da... Izazov ili istinu. Tako je. Ajde ovako. Ne gine ti nijedno ni drugo. Pa znam da mi ne gine nijedno ni drugo, ali ajde kao istina. Ajde istina. Može istina. Svi težimo ka toj istini. Može istina. Kad smo već kod istine, dok ne izvučeš, reci mi, koliko je komplikovano glumiti doktorku? Pa, komplikovano je kada vrlo brzo moraš da naučiš tekst sa stranim terminima. Kako to izgleda? Pa ne znam, evo iskreno. Koliko to traje? Pa traje toliko koliko, mislim, jako kratko traje, jer ti nemaš realno vremena puno da se spremaš za to. Ali imate neku obuku, jel vas obučavaju neki lekari? Da, postoji žena, lekar, koja je tu sa nama i koja nam objašnjava kakav je proces i procedura u principu, malo nam pomaže oko termina i sve, da nam malo bude jasnije. Da. Da, dobro, tu su i to mnogo znači, svakako da, ali zapamtiti te termine nije ni malo lako i dešavaju se greške, mislim, to je zabavno. Srećom ne lečite stvarno ljude. Sva sreća. Sreća. Pa sreća. Da. Ali to u urgentnom centru izgleda fenomenalno. Jeste, odlično su napravili taj studio. To stvarno onako izgleda vrlo, vrlo realno. I uverljivo. Jeste. Ajmo da pređemo na istinu. Da, ajde da vidimo šta je bila najveća avantura mog života. Mhm. A moj život ne traje tako ni dugo, ani kratko. Ja moram da kažem da sam ja imala ove godine jednu ozbiljnu avanturu. I baš sam sa tobom pričala o tome. A to je prelazak preko, zapravo Via Ferrata se zove. Prava avantura. Jeste. Penjali smo se po jednoj steni ogromnoj. Išla sam iznad provalije. Znači, tako, na taj način sam prevazilazila svoj strah od visine. Znači, sa velikim strahom od visine ja sam išla iznad provalije 1700 metara visine. Tako da, eto, to je bila moja avantura. I to ozbiljna avantura. Ajde da vidimo šta je izazov za tebe danas. Ajde da vidimo šta je izazov. Nije valjda neka visina nešto. Jo, ovo nešto je jako dugačko. Da, ona je izvukla sad ono malo. Aha, pročiti tekst ozbiljno kao da si voditelj vesti. Ajde. To znači od dva sata. A u koju kameru, molim vas, lepo. Dajte kameru, dvojka je tvoja. Dvojka. Joj, čekaj. Sad mi pada Rambo Amadeus na pamet. Te su mu noge u lavoru dok čita vesti. Čekaj. Meni ovo je, kako da budem ozbiljna. Građani koji žive u centru Njujorka uplašani su jer su iz zoološkog vrta pobegli rakuni koji ulaze u prodavnice, otvaraju frižidere i kradu hranu. Do sada su napravili štetu od nekoliko miliona dolara, a otežavajuća okolnost je što su se umeđu vremenu oslobodili i lavovi vegani, koji su sada u potrazi za svežim povrćem. Zmijama koje su pre nekoliko dana uspele da se izmigolje, izgubio se trag, a ljudi panično beže iz grada i blokirali su sve izlaze na autoput. Savet koji vam dajemo ovoga popodneva jeste da kod sebe uvek imate sveže povrće, kako ne biste iznervirali lavove. A ukoliko vidite rakune, samo ih pustite da vam naprave haos. Jer na kraju bolje rakuni nego zmije otrovnice. Doviđenje, laku noć. Čak se nijednom nisi nasmijala, iako smo se mi oko tebe smijeli. Pa ja sam ozbiljno shvatila zadatak. U 2020. godini se bukvalno samo ova vest nije čula. Ali bukvalno. Lavovi, vegani, rakuni i zmije. Ali polako, dolazi 2021. Mislim, došla je. Je, i radujemo se ovim vestima. I šta je to što si ti sebi zacrtala za tu 2021. godinu? Znam da je to sad malo kliše pitanje, ali prosto ovo je nekako dan kada svi pravimo planove i sumiramo sve ono što se desilo u prethodnoj godini. Pa meni se svašta u 2020. desilo. Ajde, za 2021.
Šta ja znam, mislim, imam dosta toga što želim da probam u životu. Pa želim da naučim da skijam, eto, ne znam da skijam, ali bord bi, voljela bih da naučim bord. Eto, to je to da vozim. Onda bih voljela da skijam na vodi, onda bih voljela da, ono, letim paraglidingom. Onda bih voljela... turista, znači, sledeće godine ćemo... Samo za ekstremne sportove, čini mi se da se uhvatila baš... Da, jesam. Ne znam zašto, zato što sam valjda mirna ceo život. Nakon što prevaziš ovaj strah od visine. To je to, kreće. Ali dugo mislim o svemu tome. Sve više kako mi godine prolaze, ja sve više mislim u tom pravcu ekstremnijem, što je naravno karakteristično za nekog ko je mlad, jel? Mnogo ti hvala. Hvala najlepše i vama, divni ste i veliki pozdrav za vaše gledaoce i puno zdravlja i sreće još jednom.